Svoja prava građani su često prinuđeni da traže na ulici. Za razliku od prethodnih godina, prizori sa protesta novijeg datuma nešto su bolji. Neretko se dešava da protesti prođu mirno i da na jedan demokratski način građani iskažu svoje nezadovoljstvo ili neslaganje sa određenim odlukama vlasti. U poslednje vreme Srbija je zabeležila više mirnih protesta, poput protesta radnika u Pirotu ili protesta radnika Avala filma, protest radnika informatike, radosnog detinjstva ili protesta zbog ukidanja emisije Utisak nedelje, a jedan od najsvežijih primera jeste i miran protest penzionera. A mi smo pitali naše sugrađane šta oni misle o mirnim protestima, da li bi mirno protestovali i zbog čega. Ima mnogo problema, ako ih postavimo kao probleme, ali ih i nema, do nas je. Sve zavisi od ličnosti. Postoji neka, da kažem, pokretačka snaga koja nije uzrokovana pojedinačnim individuama. Znači, postoji masa koja pasivno reaguje na probleme. I, dakle, problem mora biti medijski, znači, istaknut kao bitan. Kao što smo mi sa sela i sa problemima na selu, kao što su problemi i u većim mestima, varošima, gradovima i tako. Tako, eto, nije problem, učestvao bi sigurno na toj temi da razgovaramo, samo evo kad budemo malo, što kažu, odmorni i što kažu, sposobni. Super, hvala. Ugrožava neku moju slobodu govora, slobodu u bilo kog smislu demokratije. Dakle, to je razlog za protest. Bilo kog smisla. Dakle, a u Srbiji mislim da bi bilo potrebno uraditi neke korenite promene. Pa bi, ako je neki problem koji znači lično meni. Naprimjer, protiv ulaska u NATO i u Evropsku uniju. Protiv toga. Ja sam Mirjana Olisavljeva, vi gledate emisiju Pres Presek. Evo samo da se podsjetimo da je 90-ih bila buka u modi, a sad kao da je zavladala neka tišina. Od 22. marta, čini mi se, u Novom Sadu neki ljudi u centru našeg grada, kod Miletića, ali i na nekim drugim lokacijama ćute. Zašto ti ljude ćute, saznaćemo večeras, ali hajde, prvo ću da ih predstavim, pa ću onda da, u stvari zajedno ćemo objasniti o kakvoj grupi ljudi ili ćutologa se radi. Pored mene je Vladimir Jovanović iz neformalne grupe Dva minuta tišine. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. I sa nama je i Lestat Đani, takođe iz grupe Dva minuta tišine. Dobroveče. Pa da pročitam ja prvo o čemu se radi ili ćete vi sami da kažete? Kako god. Pa hajde, bolje vi sami. Zašto bih ja sad to čitala? Možda bolje da nam na samom početku i uvodu ovog razgovora kažete kakva je to zapravo neformalna grupa Dva minuta tišine. Pa neformalna grupa je neformalna zato što nismo registrovani. Nismo registrovani, nismo nevladina organizacija, nismo politička stranka, nismo udruženje građana, nego jednostavno neformalna grupa nezadovoljnih građana Srbije koja više ne želi da ćuti kod kuće, nego želi da ćuti na ulici. Okay. Želi da ćuti na ulici zbog toga što imamo toliko problema u Srbiji i svakim danom imamo sve više i više problema i jednostavno želimo da ukažemo vlasti da postoje ipak ljudi u Srbiji koji su spremni da izađu i da se pobune protiv takvog stanja. Ćutanjem. Da. Kako ste uopšte došli na ideju da započnete ove akcije ćutanja? Dosta spontano. Pričali smo o tome neko izvesno vreme. Jednostavno smatrali smo da bukom i bilo kakvim sličnim ponašanjem ne bismo ništa postigli, da bismo šta više napravili kontraefekat, da bismo odbili ljude. Par puta smo se sastajali i pričali o tome, to je trajalo neko vreme i jednostavno, kada se već gomila problema nagomilala, jednostavno tu je došlo do te neke tačke pucanja, to je bila neka inicijalna kapisla da napokon iz svega što smo smatrali da treba da se iskaže našom ćutnjom, da to prenesemo na ulicu, da
pokušamo da animiramo što više ljudi, da privučemo jednostavno vlast da shvati da nešto mora da se menja i da postoji gomila nezadovoljnih ljudi. Da prepoznaju zašto ćutite. Apsolutno. Da. Jesam ja dobro rekla, to je negde počelo u martu, je li tako? Da, 22. marta je bila prva akcija, od tada svakog vikenda, to je bila nedelja, od tada svakog vikenda, uglavnom na Trgu Slobode, u Novom Sadu se okupljamo sa novim pitanjima, sa novim problemima koje iskazujemo na papirima, držimo papire i ćutimo da bi ljudi koji prolaze pored mogli da vide o čemu se radi. Zato što, ali mi na ta pitanja ne tražimo odgovore, mi tražimo rešenja. Dakle, nas odgovori ne zanimaju. Dakle, nama ne treba tamo da dođe na trg sa nama zajedno, da dođe, da li sad gradonačelnik ili neki od političara i to sve, pa kao da nam ponudi, pa evo mi ćemo, imamo odgovor. Znači, nema priče uopšte. Nema priče. Jedino što tražimo, to su rešenja. Jedino što tražimo, to su rešenja. Prva dva puta smo imali po 2 minuta tišine, kao akcija, jednostavno da pokrenemo, da izađemo. I onda smo doneli, pošto svaki put kada održimo skup, posle skupa imamo i svojevrsni vid skupštine okupljenih. Dakle, iznosimo, svako ima pravo da iznese predlog kako ćemo, šta ćemo dalje, koja je sledeća akcija, koji je gorući problem, zato što niko od nas nije svemoćan i niko od nas nije Bogom dan da zna sve, koji su sve problemi i to sve, jer meni je možda jedan problem bitniji, možda je Đaniju jedan problem bitniji. Dakle, svako od nas iznosi neki svoj problem. Da, jednostavno se konsultujemo. Da, jednostavno se konsultujemo sa narodom tamo i onda bukvalno većamo ko je za ovo, ko je za ovo, ko je za ovo. Tako da to svaki put radimo. I treći put smo imali 3 minuta tišine za Tijanin zakon. Tada smo prvi... Čini mi se kao da je tu bila najveća neka reakcija tako javnosti. Tu je krenula reakcija, pošto malo to sve ide usporeno, ali mi smo, mislim, znate kako, Srbija ima jedan mali problem sa strahom. Srbija je jako hrabra za 1389. i borbu protiv Turaka. Jako je hrabra za Prvi svjetski rat, jako je hrabra za Drugi svjetski rat, jako je hrabra za sve periode, sem za sadašnjicu. Tu nismo baš dosta hrabri, ali sad se malo bojimo i malo ono, tako da jako sporo ide reakcija. Mislim, interesuju se ljudi za nas, interesuju se ljudi, ali sve nekako, ako bi mogli malo kao dođi za ćoškove, ti kažem, ja tebe podržavam. To je super priča, ali kao ja ne bi još da izađem. Tako da, ali najveću reakciju javnosti što se tiče najveća grupa koja se okupila je bilo kad smo imali 7 minuta za nevine, hashtag helikoptera, tako se zvala akcija. Tad nas je bilo preko 80 građana koji smo se skupili i održali pomen nevinim žrtvama te nesreće. Da, pa evo da se podsjetimo zajedno, zbog čega ste sve ćutali? Pa ćutali smo... Eto, prva dva protesta su bile bez, nisu bili tematski. Ćutili smo zbog Tijaninog zakona, ćutili smo zbog helikoptera, zbog cenzure u medijima i zbog ovog problema sa obnusmanom. Ćutili smo zbog mosta, ćutili smo zbog poplava. Da, poplava, naravno. Zbog poplava, prevencija poplava, tačnije. Da se ne dogodi ono što smo imali prošle godine. Konkretno, hteli smo da proverimo kolika je svesnost uopšte, kakva je svest ljudi kada su u pitanju problemi poplava, jer i dalje tu, kao što je Vava napomenuo, nas ne interesuje uopšte niti ko je na vlasti, niti ko će to da reši. Nama je mnogo bitnije da podignemo svest ljudi. Dobro. Jer, evo ga, pogledajte šta se dešava. Imamo tu situaciju da smo imali te katastrofalne poplave prošle godine i dalje ljudi ne čiste te kanale, baca se svašta u njih. Znači, nemamo neku svest niti o ekologiji, niti o zaštiti životne sredine. Apsolutno. Tako da se mi u suštini stvarno trudimo iznad svega, to je da podignemo svest, a onda da se nešto konkretno učini. Da. Kada je reč o Tijaninom zakonu, ućutalo se i u Novom Sadu, ali i u Beogradu, je li tako? Da.
Zašto ste rešili da odete i u Beograd? Pa zato što pitanje Tijaninog zakona nije lokalno pitanje. Tijanin zakon, tačnije izmjena člana 72 zakona o policiji, je pitanje koje kači svakog roditelja, svaku osobu bukvalno u Srbiji koja ima dete ili brine za neko dete. Zato što je taj izmenom člana 72 zakona o policiji bi se promenulo vreme reagovanja na prijavu nestanka. Sada trenutno je stanje takvo da se reaguje tek posle 48 sati od prijave. A sa izmenom, što se pokazalo da je, što se pokazalo da nije baš. Da, problem je što kod nas se čak ni to nije uvek tako. Ponekad se čeka između 48 i 72 sata, a ako je neki hitan slučaj u pitanju, ako ga tako karakterišu, onda se reaguje nakon 24 sata, što je stvarno gubljenje vremena. Zato nam je jako bitno da se stavi to već jednom na glasanje. I ono zašto se isto zalažemo u Tijanin zakon, tačnije da to bude u sklopu toga, jeste da Srbija uđe u sistem ili da pokrene sistem sličan Amber Alert sistemu koji se već koristi u Americi već više od 20 godina i koji se koristi i u Evropi. Tako da jednostavno to smatramo da je to pitanje od jako velike važnosti za apsolutno svakog građanina Srbije. Da, jer eto u kakvim vremenima živimo. Dobro, kakva je bila reakcija Novosađana kada je sve to počelo? Koliko vam se ljudi pridružilo u tom vašem ćutanju? Ovako, reakcija Novosađana putem Facebooka i putem društvenih mreža generalno, to je buknulo. Ljudi su počeli da se interesuju, naravno, odjedno su počeli da stižu zahtevi za prijateljstva i onda smo došli na ideju i rekao, ajde pa da napravimo i grupu. Da, da. I jednu grupu koja se zove 2 minuta tišine, baš po prvom skupu. I onda su počeli da se javljaju ljudi, hoće da učestvuju, hoće da budu aktivni, hoće da podržavaju akciju i to ne samo iz Novog Sada, nego su počeli ljudi da se javljaju, naši ljudi koji žive čak i u inostranstvu. Dakle, imali smo zahteve iz Nemačke, imali smo zahteve iz Amerike, imali smo zahteve iz Australije. Dakle, bukvalno iz celog kontinenta svi žele da pomognu nekako svoje matici, dakle, da ne pominjem zahteve koje smo dobili širom Srbije. Dakle, bukvalno od Horgoša dole do Vranja. Dakle, svi su zainteresovani i svi žele da pomognu, samo što neki su malo hrabriji da zatraže zahteva, neki su samo lajkovali stranicu, pa onako čisto prate. Šta se dešava, da, i kako će se to razvijati. A dobro, tu kad stojite kod Miletića na Trgu Slobode, kako reaguju prolaznici, oni koji ne stoje sa vama, koji ne ćute? Pa, dosta različite reakcije. Ono što sam ja primetio jeste veći broj ljudi podržava, ali ono što je mene konkretno, sad ću se konkretno vratiti na jedan od protesta, to je upravo bio povodom Tijaninog zakona, mene jako pogodilo, ne toliko dešavalo se da majke prolaze sa decom i na krajnje podrugljiv način nam dobace nešto ili se samo nasmeju i prođu, ali daleko više ono što je mene zabrinulo je ta apatija. Da su ljudi potpuno nezainteresovani. Prođu, uopšte se ne osvrnu. Zašto se to dešava? Imate li objašnjenje? Zašto smo postali tako apatični? Šta se to desilo? To je... Najveći problem je to što smo izgubili empatiju. Izgubili smo empatiju, izgubili smo osjećaj, u stvari da se osjećamo sa bilo kim drugim, a mislim da je to generalno problem zato što smo bombardovani svakakvim informacijama svakodnevno i ljudi su, nažalost, oguglali već i na svoju muku, a na muku drugog pogotovo. Jednostavno smatraju da ih to ne dotiče. Samo čekamo da prođe. Da, nažalost, bukvalno čekamo samo da prođe i pravimo se jednostavno da ne može to sutra sve nas da pogodi.
Da. Zatvaramo se u našu ljušturu, u našu pećinicu i kao super, napolje je pljusak, ali dobro, proći će. Uvek iza pljuska dolazi i sunce, ali neće baš uvek. Prvo ide blato. Da. Ali dobro, koliko ovi su tu, ako mogu da tako kažem, krive i društvene mreže, Facebook i Twitter pre svega, prilično. Koliko se mi tamo praznimo? Prilično, apsolutno, to nam je jako velik ventil. Jako velik ventil. Nažalost, baš na društvenim mrežama većina ljudi se sakriva iza svojih pseudonima, iza svojih tastatura, iza monitora i smatraju da čak i ako kliknu taj like, i ako šeruju, da je tu sva stvar odrađena i da jednostavno noseći odgovornost da bilo šta konkretno urade. Jeste velika stvar i taj like i share. Da. Da bi se animiralo što više ljudi i upoznalo sa tom nekom problematikom. Ali malo ko je spreman za neku konkretnu akciju, pa makar to bio i ovim gandijevskim pristupom koji imamo. Da. Da, pa upravo to već, ovi kad ste spomenuli gandijevski pristup, nekako, ja sam od početka rekla, navikli smo da to nezadovoljstvo nekako izražavamo na ulici bukom, 90-ih su bile pištaljke u modi, šerpe, lonci, je li tako? Da. Sada vi mislite da to može ovako mirnim putem, mirnim protestom, naravno, da se možda neke stvari u društvu promene. Naravno. Da li vi u to verujete? Naravno. Ne bismo bili tu da ne verujemo. Mi ćemo sad, sledeća akcija nam je 10 akcija, sad već u nedelju, je 10 akcija koje imamo i nemamo nameru da prestajemo. Nemamo nameru da prestajemo dok se ne reše problemi. Bez obzira na godišnje odmore i vrućine. Ne, mi nismo gledali ni verske praznike, ni ništa. Pomerili smo, da, do duše. To smo jedini ustupak napravili, s obzirom da dolazi letnji period, da znamo da rešavanje stvari u Srbiji nije baš ovako jedan od bržih procesa. Onda smo pomerili sa 3 sata posle podne na 6 sati posle podne u nedelju, baš čisto zbog vrućina i toga svega, zato što jednostavno, mislim, čisto i zbog nas i zbog drugih ljudi, pošto neće biti niko ni da nam se pridruži na ulici. Ali što se tiče mirnog protesta i tišine, to smo i kad smo smišljali na koji način da izađemo, bukvalno smo imali lepeza verzija kako bi trebalo da izgleda protest je bila od, ne znam, uleteti buldožerom u gradsku kuću do ove tišine. Mislim, to je jako, jako široka lepeza, ali onda smo rekli, rekao, ajde da se ozbiljimo, malo sednemo, da razmislimo, spustimo loptu na zemlju i da vidimo da je go, da vidimo kako da postignemo pogodak. Analizirali smo sve dosadašnje proteste i videli smo kako su prolazili, tačnije kako nisu prolazili, i rekao, ajde da probamo nešto novo, nešto novo što do sad nije bilo, i onda aludiralo, hoću da kažem da došli smo na ideju za tišinu, zašto, ili imao je Miloš Obrenović svojedobno je pitao svoje saradnike kada je zavodio neke takse i ostale poreze, kaže, šta radi narod? Kaže, buni se, steži, kaj, šta radi narod? Buni se, steži, kaj, šta radi narod? Ćuti, popuštaj. E, pa ja mislim da je došlo vreme da se popušta, kajiš, i došlo je vreme da se malo sređuje ova država i došlo je vreme da malo ova država počne da liči na državu dostojnu čoveka. Da, ali dobro, da li ove, imate neke informacije kako reaguje vlast na sve ovo što vi radite? Čuju tišinu. Bez obzira što je tišina. Čuju tišinu i tekako. Čuju, reaguju, ali naravno ne direktno. Nego uvek postoji tu neki mali od palube koji se nađe da nam priđe i da nas iskomentariše, da nam kaže, da nam ukaže na neki problem, kako da, ba znate, e baš je to sad sređujemo, ali nemojte, ne, hoćemo rešenje, ne želimo odgovor, kao i što smo pre rekli. Vidi se po društvenim mrežama, vidi se apsolutno po feedbacku. Da. Jer sve više ljudi, sve više javnih ličnosti je stalo i za nas da nas podrži. Bilo je na protestima u Beogradu. Upravo su i šerovali. Opet kažem, jedno je kada mi, ono, obični ljudi, bacimo taj share ili like, share pogotovo, a drugo je kada neka javna ličnost to uradi i poprilično dobar feedback imamo. Poprilično dobar feedback, pogotovo
što se tiče i tog Tijerinog zakona i što smo radili i poplave i tako da nemoguće je da ne čuju. Mislim da je to bilo ovako, da, da ste baš u onom momentu kada je to bilo najaktuelnije, kada se o tome najviše govorilo. Ne mogu da ne čuju, ne mogu da ne primetim. Da, ali evo u ovom prilogu koji smo imali na samom početku emisije kao uvod u razgovor, videli smo da ima tih nekih protesta u Srbiji u ovom momentu, različitih. Da li vi vidite neku sličnost sa tim protestima? Evo ja bih, na primjer, možda vas pitala za onaj protest u Beogradu, protest Beograđana protiv izgradnje Beograda na vodi, pa sa onom žutom patkom koja je postala kao neki isto simbol nekog nezadovoljstva. Da li vi vidite neke sličnosti sa tim protestima koji su još uvijek mirni protesti? Nije bilo do sada, a nadam se da neće ni biti, nekog nasilja? I... Pa ne bi trebalo da bude nasilje, zato što absolutno nasilje neće dovesti ni do čega. Nasilje smo videli. Nasilje smo videli kako, do čega dovodi. Čak i kada su se pravili oni protesti zarad Muleban i ostalo, pa smo videli kako se završavaju. Kako se završavaju ti protesti, to tako nama ne pada na pamet, tako nešto da radimo. Dakle, nasilje neće biti. Zajedno, šta mi vidimo sa svim ostalim protestima, vidimo da su to hrabri ljudi. Dobro. Vidimo da su to hrabri ljudi koji su izašli i stali su, što se kaže žargonski, izašli na crtu. I oni ne žele. Dakle, oni se javno bune protiv toga. I to je naša zajednička, osnovna zajednička stvar. Mi hoćemo da izađemo i mi hoćemo da kažemo šta nama smeta. Isto tako je i protest protiv Beograda na vodi. I oni isto izlaze i kažu šta njima smeta. A zašto? Zato što je ono rešavamo problem Beograda na vodi sa milion drugih problema koje imamo. A trebalo bi pre njih da rešimo nego Beograd na vodi i sve te... Apsolutno, postoje daleko prioritetnije stvari. Znači, ukazujete na probleme trenutno u državi. Da. Pa, evo da vas pitam, a kako vi ocenjujete onda tu situaciju? Očigledno da ste nezadovoljni kada ćutite. Ali čekajte pre toga da vas pitam. Da, to sam negde i pročitala. Gospodin Jovanović je to i napisao na Facebooku, da vam je možda ideju dao Orvel sa njegovih 2 minuta mržnje. Ali kod vas nije u pitanju mržnja, je li tako? Naravno, kod nas nije u pitanju mržnja, mislim, to je 2 minuta, pošto kako smo krenuli, to je bilo priča kao minut tišine je uglavnom kada je neko preminuo. Da, da. Dakle, sad minut tišine, pa sad nismo još došli dotle, još uvek smo živi, jeste, mi nismo na nivou, doduše, nismo na nivou preživljavanja, mi smo daleko ispod nivoa preživljavanja, mi smo na nivou ne umri. Ali tu smo, dakle, negdje između minuta tišine i ovog preživljavanja. Pa smo onda rekli 2 minuta. 2 minuta, zašto 2 minuta? Pa ima Orwell, 2 minuta tišine. 2 minuta mržnje, pardon. Ima 2 minuta mržnje. Ali mi ne mrzimo nikog. I onda smo spojili ta 2 minuta Orwellova, spojili smo tu tišinu i naravno tišinu smo spojili sa, malo pre što sam rekao, Milošem Obrenovićem i šta radi narod, ćuti. Dakle, i to je ta tišina. Samo što tu tišinu malo povećavamo i produžavamo. Produžavamo svaki put i produžavamo za minut. Evo, ovaj put smo došli do, za 10. put imamo prekid vremenski tišine. Tačnije imamo povorku tišine. Povorku tišine koja će da krene od Trga Slobode. To je sad u nedelju. Preko sutra. Preko sutra, jeste, u 6 sati posle podne. Povorka tišine koja kreće od Trga Slobode kroz Majovinu ulicu, Dunavsku, do početka Dunavskog parka, tamo do fontane. I ovaj put će biti tema zdravstvo i stanje u istom. Dakle, sve teme koje zahvataju zdravstvo dolaze u obzir. Od negativnih iskustava koje su ljudi imali sa zdravstvom, do toga da stvarno, mislim, ja znam da ljudi koji rade u zdravstvu čine maksimum napora sa onim što imaju, ali ne možete vi sa plastičnom koficom i grabuljicama za pesak da operišete čoveka. To ne možete. Dakle, morate da imate opremu, morate da budete motivisani za to, morate da plaćate. Moraju da budu plaćeni ljudi za to. Dakle, i korupcija onda dolazi u obzir u zdravstvu. Svi problemi vezano za zdravstvo.
tu dolaze i bit će istaknuti na povorci tišine. Da, evo, pitala sam to pre nego što sam se ovaj osvrnula na Orvela. Šta to nije dobro? Šta to sve nije dobro? Evo, vi ste rekli, zdravstvo. Imamo mi, ako se osvrnemo za poslednjih nekoliko godina, toliko toga se dešava da čak ni novinari ne mogu da isprate. Ne znam koliko ćete vi uspevati da ispratite sve ono što se svakoga dana, maltene, u Srbiji dešava. Ovako zvučaću malo deplasirano, ali poremeći sistema vrednosti je kod nas užasan. Jednostavno mora da se odrede neke prioriteti šta je bitnije. Upravo to što je Vava malo pre pokrenuo, to što su Beograđani pokrenuli pitanje Beograda na vodi. Da li je potreban ili nije, nije moja stvar, ali postoje daleko prioritetnije stvari koje bi morale da se rešavaju, jer kod nas praktično sve škripi. Sve škripi, zato i menjamo po dve tematike sada da obrađujemo na protestima i da se vraćamo, naravno, da pravimo neku retrospekciju svega toga, jer jednostavno sve mora da se počisti. Ružine, mislim da još uvijek nismo dobili odgovore na neka pitanja. Nismo, ali smo mi upoznali. Da, na primjer, helikopter kada je u pitanju, to je još ovako tema koja ostalo je dosta toliko otvorenih i pitanja bez odgovora. Dobro, kada je u pitanju ombudsman, danas je bio sastanak ombudsmana i predsjednika vlade Republike Srbije. Zdravstvo, prosveta, gde god kultura, svugde, ne znam, god štrenete prstom da čačkate i ispašće neki abnormalno veliki problem. E, zato je problem, to je, zato i pokušamo da podignemo nivo svesti kod građana. Ajde, prvo mi da se menjamo, da mi evoluiramo, da mi prvo počistimo svoje đubre ispred svog. Jeste. Ali da bi društvo uspelo, prvo moramo dići stepen svesti kod tog istog društva. I da sa tim podizanjem svesti kod društva, da naše društvo, naš narod, da shvati šta je demokratija. Jer mi nismo izašli iz, kako da kažemo, ono, jedan je gazda. Mi nismo izašli iz tog feudalizma, tako da kažem. Mi ne znamo šta je demokratija. Mi mislimo, oni su na vlasti. Ne, oni nisu vlast. Oni nisu vlast. Mi smo ih birali. Pa kako ti možeš da biraš vlast? Dakle, ne biraš vlast, oni su radnici nas. Dakle, mi biramo njih. Ministri, šta znači reč ministar? Sluga. To znači sluga. Dakle, oni su naše sluge. Dakle, to je samo čisto da ne bi imali zasedanje Skupštine sa 7,5 miliona ljudi. Da. Dakle, mi smo zato odabrali njih. Predstavnike. Da dođu i da oni većaju u naše ime. Ali mi smo njih doveli. I dakle, moramo da postavimo malo, mislim, malo da probamo narodu da objasnimo da koja je hijerarhija. Dakle, narod pa političari. Trebalo bi tako da bude, da li je tako? Da, okej, mi smo Don Kihoti, važi. Mislim, nije problem, mi smo Don Kihoti, vetrenjače su velike, važi. Ali guramo. Jeste vi htjeli nešto da dodate? Ne, slažem se, apsolutno. Imali ste i temu cenzura, jel tako, u medijima, pa koliko imate cenzure u medijima, koliko pitala sam vas sad i ne znam više da li pre emisije ili u emisije smo dugo sedeli i razgovarali. Ko sve prati vaše performanse u gradu? Kada su u pitanju i štampani i elektronski mediji, da li su uopšte zainteresovani kolege novinari za ovo što se dešava? Jesu. Imamo i to dobro feedback. I to baš dobro nas prate, baš nas dobro prate i ljudi neki koji se uključuju i priključuju što našoj grupi, što preko društvenih mreža, nam javljaju iz raznih delova Srbije. E, čuli smo za vas, jedva smo se našli, jedva smo se iskopali, ali problem je to što još uvijek nismo baš jako udarne vesti. Da. Stavljaju nas, sva sreća, pa ima medija koji smeju to da urade. Ali mi, što se tiče naše... A zašto ste sad rekli koji smeju to da urade? Zašto ne bi smeli? Zašto sad ja ne bi smela vas da pozovem večeras u ovu emisiju?
To je mislim, ne vidim ja sad, da, a mislite zbog autocenzure, da. Zato što se ne zna... Mislim, ja ne znam što ja možda sam ja napravila ovaj neki problem sada sebi što sam pa vas pozvala. Pa sad čućemo. Večeras, ali ne vidim ne, zašto. Ne vrem, ali ne vidim upravo, zašto, ta, šalim se naravno. Upravo ta autocenzura je na delu jako velika. Mm-hmm. Jako je velika, ljudi se jednostavno kao da se plaše da postave neka pitanja koja su bitna za sve nas i stvarno su od važnosti za svakoga, potpuno nebitno za koga smo, za koju smo, s političku partiju. To da, je tu i piše, ali tako, to vi gospodine Jovanoviću niste rekli, grupa je totalno van stranačka i to ste onako velikim slovima napisali. Da. Dakle, sve moguće podele koje postoje u našem društvu, iako dobar deo našeg društva neće da prizna, ali postoje, dakle, mi smo van stranački pod broj jedan. Mm-hmm. Dakle, nula, prazan skup, politička partija stoji iza nas. Niko ne stoji iza nas. Mi smo sami. I sami izlazimo. Dakle, nema politike. To moram da napomenem, zato što smo imali i negativne komentare. Politike u smislu da nema političkih stranaka. Naravno, da nema političkih stranaka. Mi nismo apolitični. Dobro. Mi nismo apolitični, mi smo veoma politični. Mi veoma hoćemo da politika naše države bude takva usmerena ka čoveku. Mi smo van stranački, van partijski. Kod nas nema, ne postoji bukvalno nikakve podele rasna, verska, bilo kakva. Dakle, mi smo totalno ono narod, narod kako bi trebalo da bude. Mislim, da kažem, dakle, nas te podele apsolutno ne interesuju. Mi smo narod ove Srbije, mi smo narod ove države. I mi želimo da promenimo da ova država bude bolje. Da bude bolje narodu, da bude bolje državi, da bude bolje svima. To smo mi, to je naš cilj i to je naša ideja. Dobro, da li je bilo kolega novinara koji su vas možda pitali, a da li vas ipak neko plaća? Pa jer da. Obično ima takvih medija, uverili smo se, jel tako, i kolega novinara, koji su onako na neki način nisu sigurni da ste se vi tu sami, tu okupili i da sami ćutite, mora da tu neko iza vas stoji. Pa da, stoji, ima. Imamo roditelje. Dobro. Kada, na primjer, ja treba da uplatim taksu za prijavu javnog skupa, onda se ispostavi da nemam više sredstava i onda zovem mamu, mama, mogu se ugrebem da prijavim javni skup. Eto, ima, eto, finansirani smo. Jesmo. Priznajem, znači, sa strane. Znači, roditelji vas podržavaju. Da, roditelji. Da. Roditelji, prijatelji, grupa naša. Konkretno, dakle, bukvalno se skupljamo ono i za sve. Ne znam da li tebe iko pitao da li neko stoji iza nas, mene nije. Znači, niste imali to. Ne, nismo imali tih iskustava još. A da li su neke političke stranke pokušale da vam se pridruže, da možda zloupotrebe u svoju neku... Nejavno. Nejavno. Ne? Bilo je, ljudi su se neki, dolazili su ljudi nekim za koje ja znam, pošto radim u medijima, znam da je da pripadaju određenim političkim partijama, ali su stali kao građani. Ono, dakle, znači, nema problema da i predstavnici nekih stranaka. I to je strogo zabranjeno izaći sa nekim stranačkim obeležjem, navijačkim i slično. Dakle, bilo šta, dakle, samo ono u civilki, što bi rekli. Znači, imate neki nepisani statut. Da, apsolutno, zato što nije nam potrebno, baš iz tog razloga, zato što niko ne stoji iza nas, nije nam potrebno da nas bilo ko etiketira i da nas povezuje sa bilo kim. To smo što smo. Znači, grupa građana koja se smatra ono da, to jest koja pokušava nešto da promeni na bolje. Da. Evo da uključimo i naše gledaoce, to su i Novosađani pre svega, ali gledaju nas i u nekim drugim mestima u Vojvodini. Pa pošteni gledalci, ako želite da se uključite ovaj razgovor, možete da pozovete. Broj telefona je 021-522-733. Bili ste u Beogradu, da li možda razmišljate da ćutite još u nekim gradovima Srbije? Pa, naša ideja i jeste da se raširimo, da se malo raširimo. Da nije nam ideja da skupimo na jednom mestu milion ljudi. Mm-hmm.
jer to uopšte nije cilj. Mislim, to je jako velika grupa ljudi, teška za kontrolu i to sve, i može, i jako su laki ekscesi tu da se dese, ali to nama nije... Pokušamo to maksimalno da izbjegnemo. Da, ali to nama nije cilj. Nama je cilj da se svi, da cela Srbija izađe. Da cela Srbija izađe na trg, 50-100 ljudi, nema veze, na svom gradskom trgu, da izađe i da kaže, jeste, to je problem i mi se pridružujemo tome. Imamo nekoga na vezi. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Zorica na telefonu, pozdrav gostima i sve najbolje im želim. Podržavam njihovu aktivnost i delatnost. Nažalost, želela sam koliko puta da im se pridružim. Međutim, starija sam osoba, pa mi je teško da nađem vreme za tako nešto. I imam jedno pitanje. Da li će možda biti tema poraz antifašizma u Srbiji rehabilitacijom četnika, rehabilitacijom Draže Mihajlovića? Da li će neki komentar imati oni povodom toga i da li će biti 2 minuta ćutanja? Dobro, hvala vam, to je vrlo aktuelno od juče, dakle, da li ste imali vremena uopšte o tome da razmišljate? Mi smo imali akciju. Mi smo već imali akciju, apsolutno. Antifašizam, 9. maja. Da, imali ste akciju, jeste, antifašizam, ali konkretno sad za ovu presudu ili rehabilitaciju... Iskreno rečeno, ne, iz prostog razloga, zato što smatramo... trenutno, da imamo daleko bitnih stvari. U nekoj budućnosti sve zavisi od toga kako se dogovorimo. Jer opet kažem, upravo, opet kažemo... Naše. Vaše skupštine, da. Opet kažemo da se dogovaramo sa ljudima koji ćute sa nama, tako da vidjet ćemo, trenutno nije baš pričano na tu temu. Pa dobro, da li eto neki su reagovali juče posle te odluke suda, da je to možda skretanje pažnje sa možda bitnih informacija. Zbog toga i nećemo da se upricamo na takve stvari, jer to je onda rasplinjavanje onoga što radimo i odvlačenje pažnje na neke, ja mislim, ipak ne toliko prioritetne stvari. Da. Da se vratim na ono pitanje i vi ste počeli da govorite o tome, o tim nekim drugim možda mestima u Vojvodini i Srbiji, da li mislite da je to dobra ideja, da li mislite da bi to ljudi prepoznali? Imamo podršku ljudi iz cele zemlje doslovno koji, kada mi izađemo sa određenom temom, ako nisu u mogućnosti da prisustvuju skupu u Novom Sadu, oni izlaze pred svoju kuću, na svoj trg i slično. To sam videla, da, to ste objavljivali, da, na Facebook profilu. Fotografišu se sa parčetom papira gde ima naziv te akcije i tako na taj način podržavaju. Naravno, ne možemo mi da očekujemo neko da će sada iz Vranja da dolazi u Novi Sad zbog 7 minuta tišine. Da, naravno. Malo je podaleko, a i malo je košta. Zato što smo svi, srednja klasa je, nažalost, ono, na najugroženijem mogućem nivou. Znači, beli nosorog u Africi je na višoj poziciji nego srednja klasa u Srbiji. Zato što nas nema, srednje klase nema. Vi imate ono 1% ultrabogataša i 99% sirotinje. Bukvalno sirotinje, dakle srednja klasa kao takva ne postoji. I jednostavno mi ni ne teramo zato ljude da okupljamo na... da dolazimo na jedno mesto, zato što to iziskuje novce. To treba platiti put. Dakle, ono što kažemo, možete da podržite, naravno, mi smo uvek to čak da napravimo sinhronizovanu akciju. To je neka ideja da napravimo sinhronizovanu akciju, pa kao pečurke da niknemo po celoj Srbiji. Dakle, ne moramo mi da idemo sad da pravimo karavan, krenemo iz Novog Sada, pa Beograd, pa Čačak, pa ne znam, tamo vam. Ne, nego ono, ljudi, sami se probudite, sami ustanite i postavite vaše pitanje. Nama nije uopšte problem da podržimo nekog iz Niša, on tamo ima neki svoj problem. Ok, Novi Sad staje uz Niš. Mi smo išli da podržimo Zrenjanin. Išli smo kada je bila velika protesta šetnja u Zrenjaninu. Išli smo tamo. Napravili smo ovu sinhronizovanu akciju za Tijanin zakon u Beogradu i u Novom Sadu. Ljudi širom Srbije su podržali isto. To smo napravili zato što je bilo obećanje da će biti usvojeno u aprilu, ali nije. Da. Malo pre sam rekla da sad dolazi leto, a i vi ste rekli da ćete pomeriti sa
15 časova na 18, je li tako? Da li mislite da neće biti tema dovoljno u ovom letnjem periodu? Mi nekako oko tu nove godine i tih praznika se opustimo, pa sad dolaze godišnji odmori pa se opustimo. Da li mislite da će biti dovoljno tema i dovoljno odziva ljudi za čutanje? Pa tema iskreno, nadam se da neće biti previše novih. To bi bilo i dobro da nema. Stvarno bi bilo dobro da ih ne bude. Da, glupo pitanje, moram sama da priznam. Stvarno bi bilo dobro da ih ne bude, da ne bude novih gorućih tema, nego da napokon rešimo ove koje su za nama. Tako da sve zavisi od situacije. Opet kažem, mi pravimo tu neku retrospekciju svega što smo uradili i uvek bude nebitno koja je tema taj dan, uvek bude ljudi koji drže i papire tebe. Sa akcijom. Imamo nekoga na vezi. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Hteo sam da pozdravim goste pod broj 1. Čestitam i što su se setili nešto pametno da rade. Hvala. I pozdravio bih još drugom prilikom da vide, da okupe što više ljudi i da ta država nešto počne da radi, da država ne ostane pusta, po selima će biti 5 gazda, a ovi drugi će pasti travu i tako će to, što kaže, nestati države. Ovi misle o izvozu, o nečemu, a o ljudima slabo. Šta će ti ljudi da rade i da žive? Ovaj uzme traktor od 1000 konja i ore ceo atar, a ovi drugi nek pasu. Gledajte šta možete da učinite što više za ovaj narod. Da, evo imate podršku. Hvala vam, gospodine, što ste se uključili. Naravno, da, kad sam ono postavila pitanje, mi novinari kao da smo na neki način navikli i kao da želimo senzacija, a nisam taj tip novinara, da, ali sve jedno, ono kao razmišljam šta ćete raditi. Bilo bi dobro da ne imamo razloga da izlazimo, da ćutimo. Znate kako, mi ćemo i nastaviti da izlazimo, pošto mi imamo, kao što sam rekao, gde god zagrebete, postoji gorući problem, goruće pitanje. Da li je voda u pitanju, da li je grejanje u pitanju, da li su, dakle, komunalne pitanja, šta god. Pa mislim, pogledajte samo Novi Sad. Novi Sad kao da se priprema za 5. svetski rat. Imamo rovove na sve strane. Raskupan ceo Novi Sad, evo sad su počeli da završavaju, rekao, super, krenuli ste. Bravo. To ja najbolje znam. Da, da. Pa eto, to je zanimljivo sad, gospodine Ivanoviću, što ste to rekli. Ja sam to isto juče primetila. Kome postaviti to pitanje ili kome oćutati? Zašto nam Novi Sad tako izgleda? Pa zna se. Zna se. Mi se nalazimo tamo gde ti odgovorni sede. A ono što je najveći problem, što sam ja primetio slušajući, gledajući, analizirajući reakcije, akcije, šta se sve dešavalo, problem je to što mi imamo odsustvo odgovornosti. Kod političara imamo odsustvo odgovornosti. Dakle, ja sam tu na tom mestu, ali sad što se tiče odgovornosti, nisam ja, on je. Pera je kriv. Ko je Pera? Pa ne znamo. Gde je Pera? Ne možemo da ga nađemo, nije dostupan. Mislim, uvek je neko drugi kriv. Kad je bilo za Žeželjev most, niko nije kriv, a svi su krivi. Mislim, ljudi, 2013. godine je trebao da bude gotov most. Da. Sad je 2015. Ko je kriv? Nas ne interesuje, mi hoćemo most. I onda je krenulo prepucavanje. Pokrajina ima pare, država neće da sarađuje. Država počne da sarađuje, onda dođe do grada. Grad ne može da primi pare, jer treba da izglasa rebalans budžeta. Mislim, okej, ljudi, ali to se radi brže, ne može to toliko da se čeka. Zato nam je bila tema da nas ne znaju, ne imaju, ne interesuje nas prepucavanje, nas interesuje rešenje. Da, da, to neprekidno ponavljate da vas zanima rešenje. Apsolutno. E da. E sad, da li mogu da vas pitam, da li je rešenje i promjena vlasti u Srbiji, po vašem mišljenju? Dakle, na gradskom nivou, na pokrajinskom nivou, republičkom nivou, dobro, sad nas i očekuju izbori. I da li vi mislite da bi se nešto promenilo kada bi se vlast promenila? Bojim se da je sve isto dokle god se mi sami ne promenimo. Da je moralo da promenimo političare iznutra. Mislim, ja lično, što se tiče stranaka, kao tih nekih, mislim, retko koja stranka kod nas prati ono što je rekla da joj je cilj. Retko koja. Sve se svedu na isto.
Svi kažu kao mi za bolje, za više zapošljavanje, za ovo. Ali možete, vi se kažete sve stadio na istoli, da li možete da kažete da su sve stranke iste? Pa nisu iste, drugačije se zovu. Samo u tom smislu? Pa i u tom smislu. Da li vi delite to mišljenje? Opet kažem, mislim da sam odgovorio na to pitanje, mislim da je stvarno, dok sami ne promenimo svest građana i samim tim političari bi morali da promene svesti, da shvataju šta znači odgovornost, jer pre svega mi sami kao građani imamo manjak odgovornosti. Mislim da je to ključ. Mislim da je to ključ da bi se promenilo. Da, recite. To je jedna od zanimljivih stvari što je dosta ljudi, kažem, nas podržava i podržavaće i sve više i više njih u suštini koji nas podržavaju, ali opet ima dosta ljudi koji ono su jedva čekali da neko drugi pokrene. Ja zato su čekali da neko, kao ja, jeste, ja želim da se to reši, ali ako ne moram ja. E, to je ono što mi nemamo odgovornost prema sebi. Imamo nekoga na vezi, ponovo, halo, dobroveče. Dobroveče, pozdravljam vas i vaše goste. Hvala, izvolite. Gospodju draga, od promene vlasti više ništa nema. Ne možemo vlast promenuti, jer svi ljudi odmah menjaju stranke. To više nema ni ideologije. To je čista politička prostitucija. Tako da nema stranka, retka je stranka koja nije menjala i koja nije bila s nikim u koaliciji. Mm-hmm. Nemojmo se samo zavaravati, sve je to isto. Dobro, hvala vam, evo možda i neka ideja. Eto odgovora. Da, ali i neka ideja da se promeni izborni zakon, da se promeni zakon o strankama. Da li bi to možda promenilo stvari? Ne, mi treba da promenimo ljude koji će da budu u tim strankama. Ja samo kad me pitaju, kao ono, pošto naravno opet kažem Don Kihot i ostalo i ta priča, ja samo kažem jedan primer. Čovek je za vreme Kraljevine Jugoslavije, iz moje familije, on je bio poslanik u Skupštini, Narodnoj Skupštini u Beogradu. Čovek je živio u Čačku i on je svaki put kad je bila Skupština, on je išao, a inače Solunac, i on je svog konja i čeze i potera za Beograd. Dođe do Beograda, uđe u Skupštinu, odrade sednicu Skupštine i to sve, i on dobije putni trošak zob za konja, i on se sav srećan vrati nazad. I kada je počelo da se uvode putni troškovi, kada je počelo da se uvodi plaćanje, on je rekao, kaže, kako plaćanje? Ja ovo radim iz časti, ja predstavljam narod. Ako je moglo jednom, može i ponovo. Da. Zanimljivo. Dobroveče, izvolite. Alo. Izvolite. Da. Pa lepo je što se ovi ljudi tako pokušavaju da poprave stvari. Međutim, treba da budemo pažljivi. Vidite kako je i Vučević i kako se Mirčić i koji su sve. Kako Beograd kaže i tako i mi u Vojvodini treba da pasimo, jer ako nestane kašika, Beograđani nam okrenu leđa, kako ćemo ručati supe? Dobro, to je možda eto tema za neku drugu emisiju uskoro, jer polako se približavamo tim nekim izborima, za pokrajinskim izborima i lokalnim izborima, pa ćemo to možda nekom drugom prilikom o tome govoriti, a i gospođe sam ostala dužna da dam odgovor da ćemo o rehabilitaciji Draže Mihajlovića i ponovnim podelama među građanima Srbije, ja bih rekla ne samo među Srbijama, nego i među građanima Srbije, govoriti sledećeg petka, tako da, kažete? Potpun nonsens, stvarno nam ne trebaju nove podele, ne trebaju nam podele ni oko čega. Ljudi nikako da shvate da u ovom trenutku ono što nam je potrebno jeste da se ujedinimo oko toga da dobijemo neki bolji život i bolje uslove za život. Opet kažem, stvarno je potpuno nebitno ko je za koga glasao, ko ima kakvo mišljenje. Ovo je pitanje zdravog razuma po meni. Da. Iz razgovora sa vama zaključujem da vi očekujete rješenje i očekujete odgovore na vaše ćutanje. Da li ste već možda dobili neki odgovor? Ne. Još uvek nismo dobili naš odgovor koji mi očekujemo je rešenje.
Kad se nešto reši, onda ćemo reći hvala, u redu. Rešili ste. Dobro, idemo dalje. Idemo dalje na novu temu. Idemo da, a dobro, rešili smo ovo. A da li ćete dalje podsjećati te od kojih očekujete? Naravno. Da. Svaki put, mi podsjećamo, dakle, na sve prethodne teme koje smo izneli, na sve prethodne probleme koje smo izneli. Jednu temu stavimo u prvi plan, a sve ostale teme su isto tu. Isto tu, dakle. Zato što znamo da se zaboravlja u Srbiji, da imamo taj problem da brzo zaboravljamo. Sećamo se šta je bilo za vreme kralja Milana. Imamo selektivnu amneziju, to je jako velik problem. Selektivna amnezija. To nam je dosta problematično. Evo ga, pogledajte samo prvo te poplave. Godinu dana kasnije, danas je godišnjica ili je bila juče, sad nemojte mi držati za reč. Da. Malo smo zaboravili već, a kamalina... Da, tako da potrebno je, da, potrebno je podsjećati non stop ovaj narod. Da. Pošto se polako približavamo kraju emisije, evo za kraj samo onda podsjećanje za prekosutra. Prekosutra, da, dakle, nedelja, Trg slobode, 18 sati, povorka tišine, koja počinje na Trgu slobode, ide Zmajovinom ulicom, kroz Dunavsku ulicu, do Dunavskog parka, na ulazu Dunavski park, tamo kod fontane. Tu se završava. Kako šta bi vi rekli sada svima onima koji nas gledaju? Zašto da dođu? Kako da privučete što više ljudi da dođu da zajedno sa vama? Pa mislim da smo već objasnili da stvarno jedini cilj naš je apsolutno poboljšanje kvaliteta života u ovoj zemlji i ne vidim bolji razlog nego od toga. I da svako sam mora da se potrudi. Apsolutno. Da nećete ni reći ovaj problem. To je ključ svega. Ili problem ovih mojih kolega. To je ključ svega, da svako preuzme odgovornost za svoje delovanje. Da budemo odgovorni za ono što nam se trenutno dešava. Apsolutno. Da. A da ne kažemo da su krivi stalno neki drugi političari, dobro, jesu, oni delimično su krivi, ali smo krivi i mi. Ali smo upravo, pre svega. Kako kaže Đole Balašević, krivi smo mi koji smo ćutali, ali sad vi ste rešili da ipak ćutite. Da. Hvala vam što ste večeras bili gosti u ovoj emisiji. Nadam se da smo na neki način svim onima kojima je bilo nejasno šta ti ljudi tamo na trgu rade i zašto ćute, da im je sad mnogo jasnije. Pa, poštovani gledalci, ako želite da se priključite ćutolozima, ako mogu tako da kažem, ili ljudima koji tišinom izražavaju svoje nezadovoljstvo, evo, prilika je da to učinite. Hvala vam još jednom što ste bili gosti ove emisiji. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste nas večeras gledali. Sutra je repriza u 20 sati. Najavila sam već za sledeći petak. Vidim da to mnoge zanima. Pa hajte, televizija Kanal 9 se već bavila temom Draže Mihajlovića i tim pričama ko su pobednici, ko su izdajnici, odnosno ko su oslobodioci, a ko izdajnici. Tako da ćemo se u petak, sledećeg petka, baviti tom temom, ali pre nego što završimo emisiju moram da najavim da ćete u 11 sati moći da pogledate drugi deo filma Oni su govorili drugačije, filma koji smo dobili od naših prijatelja iz Centra za regionalizam. Dakle, podsjećanje na 90. podsjećanje na one dane kada smo se razdvajali, a neki su ipak pokušali da nam kažu šta ne valja i zašto bi trebalo da ostanemo zajedno. Doviđenja i vidimo sledećeg petka.